Zdravo svima, ja sam Anđela, a ja sam Nađa i dobrodošli u naš novi video. Za danas, kao što vidite po nasu, imamo nove tipove, tako da lajkujte ako volite da gledate tipove. Tipove, ljudi, znamo da to stvarno obožavate, stalno nam tražite, stalno nam pišete komentare kakvu vrstu tipova, ljudi, možemo da radimo i hvala vam puno na tome. Ako imate još neke dobre ideje, pišite jer i nam ovo je jako zanimljivo da snimamo. Nemojte zaboraviti da se prijavite na naše Instagram profile. Da. Inače, za danas imamo za vas tipove ljudi pred izlazak. Ja sam upravo pred izlazak. Tu su mi drugarice, upravo smo se spremale i sve. Idemo da gledamo Amadeus Band. A Nađa će ovog puta da glumi onu malo drugačiju vrstu ljudi. Oni koji ne vole da izlaze. Da, ili ih je nešto sprečilo, ili ih mrzilo mi dosta. Sve u svemu uvidjet ćete da sad ne otkrivamo sve. Prvi tip osoba je oni koji jedva čekaju da izađu i čim ih neko pozove ne slušaju uopšte gdje idu. Bitno je samo da su izašli i odmah polaze. Halo. Ej, šta radiš? Ništa, razmišljam da ode idem negdje. Hoćeš sa mnom? Da, gdje? Pa ne, sad ćemo smislimo nešto. Ajde, hoće. Čekam, si spremna? Ja sam spremna. Za 50. Ajde, požuri, nemoj da ti čekam pola sata, ja sam već spremna. Ajde, čao. Idemo, čao. A imamo i onaj tip ljudi koji je strašno. Mrzi da izađu i stalno traže nešto da kažu, neki izgovor da ne bi išli napolje. Da, ja ne razumijem takve ljudi. Mene nikad u životu nigde nije mrzio. Mi smo onaj prvi obe. Ja sam tip kojim, da, koji ode gdje, bilo gdje i stavno. Halo. Nađa, šta radiš? E, ništa, evo, smoram se. Ajde da idemo negde. A u stvari baš sam dala da počnem da gledam neki film. Rekli si da se smaraš, mora da nam bude zanimljivo leto, moramo da idemo negde odmah. A mrzim, stvarno, baš sam htjela da pogledam neku seriju, nešto. Ali Nađa, sad peva tvoja omiljena pevačica. Nema veze, znaš kako me mrzi, znači tako mi je lepo... Kako da te mrzi, nju najviše voliš na svijetu, ti si nju najviše fan. E, kreće mi serija, ajde, čujemo se. Nađa! Ćao! Što ne radiš, Nađa! Oni tipovi koji su toliko uzbuđeni da se spremaju 5 sati unapred za izlazak, onako sve lijepo da beru šta će obuću, kako će se nastaviti. Evo, ja nisam taj tip, mi veraš. Znači ja se spremim u zadnju sekundu. Ne, ja kad krenem da se spremam 5 sati unapred, ja uvek zakasnim. Ja, da, Jovana, ti si taj tip. Da. Jovana, krenem se spremam baš cel dan. Imate, ali dobro, imamo i taj neki period, oni koji izađu bilo kako. E, ali dešava mi se da onako izađem potpuno nesređena i baš smo sad pričale, Jovana, ja i Dositeja, kako bismo nekad mogli da odemo u jednu diskoteku kod nas koja je onako baš diskoteka, u trenerkama i štikama. Zavis? To bi bilo bro. Halo. Nađa, ajde će da idemo u diskoteku, peva Amadeus Band. Ajde, si spremna? Da, pa treba se spremna, mislim, za jedno 2-3 sata. Ja sam spremna. Spremna si već? Ma da, ja ću ovdje. Kako bre tako, a? Kako si se bukla? A onda imamo osobe koje uvek kasne, ma koliko god dugo se spremala, uvek. To sam ja zapravo, ja se spremim unapred i onda u zadnjem trenutku krenem nešto da radim i zakasnim opet. Halo! Gde si? Evo idem, šta je? U taksiju sam. Nama da lažeš, kasniš Anđela 30 minuta. U taksiju sam, evo idem.
Znamo voz. A da, da, imamo i one koje trebaš da, treba da moliš i da moliš, da ih moliš i preklinješ, Ana. Tako je. Da izađe. Nađe nekakarica Ana. Znači nju mora, ja ne znam šta je, ne znam, moraš da kričiš pred njima, ajde da idemo negde, da bi ona reka konačno da. Da. A dobro, Jovana je to ponekad. Šta? Moramo te, moramo da ideš negde. Da, ne. Ponekad. Redko kad. Ne, toliko često, a ponekad. Halo. Eee, hoćemo da idemo u grad? Ja, znaš kako mi mrzim? Ajde, molim te. Molim te da idemo u grad. Znači, moramo da idemo u grad, srećemo Miloša i Marka i Savu i Petra. Molim te. Znači, evo, obećavam, kupit ću ti sladole, tvoje omiljeni sa čokoladicom i višnjicom na vrhu. Ajde, kupit ću ti tvoje omiljeno jelo, pomfrit sa kečapom, to je kečap s pomfritom. Ajde, ali, znaš kako mi mrzim? Ajde, molim te, molim te, molim te, molim te. Učini to zbog mene, ako si mi najbolja drugarica, ti ćeš to raditi. Ja te volim nešto sve to. Evo, hoćeš? Hoćeš. Jeee! A onda imamo osobe koje, ono, izađu u 3 sata ujutru, zato što, eto, sad stigme kući za izlađe Madijeve. A da, da, da. Se sećaš? To nam se desilo kad smo išli na Jelenu Karolešku, zadnju pesmu smo čuli što odpevala prošle godine. Halo. E. E. Če dođeš? Gde? Pa u diskoteku. Hoću. Gde? U koju? Ajde, šalim ti adresu. Evo idem. A onda imate Anđelu i mene, zadnji ti oni koji nikada neće kući. A pa dobro, to... Da, ne, ja ono lepo hoću kući. Idem kući, dosadno mi je. Ja nikada neću kući, čekaj kad mi je dosadno, samo da ne budem kući. Ali ono, radim bilo šta da učinim situaciju zanimljivu. Ali ova, nisi isto, to desi ponekad. Da, raspoloženje. Da, ona može da bude skroz ekstra raspoložena i mi stignemo na mesto i ona se smori i bude smorena sve vreme. I mene to strašno iznervira. Šta? Ja sam u pravu da ste ja. Da. Da, da se raspoloženje menja... U trenutku, da. 100 puta u toku večera. Ja, ona je, kako se zove ono, bipolar? Bipolarna je. E, si to, Jelena? Šta? Bipolarna. Bipolarna. Pa ne znam, to se na francuskom tako kaže, kad u sekundi ljudi menjaju raspoloženje. Ima reč za to, ali ne znam to. E, ljudi, to su bila 9 tipa ljudi pred izlazak. Ili tokom izlazka. 9 tipova. Je tako? Da. Jelena? Molim. E, se kaže 5 tipa. Da. Eto. Tipova, ne. Ne tipova, kaže. Kako se kaže, Jovana? Pa tipa. Jedan tip, dva tipa, tri tipa, četiri tipa, pet tipova, šest tipova, sedam tipova. U svakom slučaju, lajkujte ovaj video, komentarišite koje još tipove želite da vidite i prijavite se na naš kanal. A mi vas volimo najviše na svijetu i vidimo se. Ćao!